pozdrav svima, dobrodošli još jedno selfiranje. Ne zaboravim, da, mora pa. Kako drugačije, čekaj. Eto, kao i obično, kako bi počeo emisiju nego da jedan selfie napravimo, naravno. Da, pazite, dobio sam dosta mailova, dosta interesantnih predloga, šta da radim s ovom emisijom, kako, pazi, dosta kritika sam dobio. Sad, pričat ćemo u toku emisije, ali nije bitno, kaže, bre, mnogo daš, bre, mnogo pričaš, daj nam više tih selfija, daj nam više akcije. Da, ha? Ovo jeste akcije, pa bit će akcije. Dobro, došli još jedno selfiranje. Ono što se vama najviše svidelo, u stvari, dobio sam dosta poruka gde kažu super su ti one stvari sa onima koji se igraju sa životom. Sad imamo onako interesantni par slika. Interesantnih par slika onih ljudi koji se selfiraju. Znači, dok se selfiraju, naravno se igraju sa životom, jer tu su negde nivici. Šta će biti posle ono kad se okine ono? Eto, videli ste. Pa nema ljudi pametnija posla i onda, znaš, i onda se selfira se, a sad da li će da preživi posle, bitno da napravio sliku. Šta će, pa ima nas razlik, znate. Dobro, naravno da je, verovatno je fotomontaž, nije verovatno, 99%. Ali ko zna ima ludaka? Ljudi vole se slikaju sa životinjama. Znači, da li su to kućni ljubimci, da li su to neke divlje životinje, nije bitno, ali ljudi vole. Evo par fotografija da vidite kako to izgleda. Neki se slikaju sa životinjama, a negde to životinje rade same. Da, sad ću kažem, da sad panda ušla u lift, pa seo, pa jeste, pa šta, pa to tako ide. Da, kad imaš pandu koja se selfira, naravno. Svi se mi selfira, svi volimo da se slikamo, svi volimo da se pojemo, nego da neko vidi sliku, da ona lepa, smo ispali ekstra, da je to nešto neobičajno. Ljudi slikaju neke normalne stvari, ono što se događa u toku dana. Neki se selfiraju iz ruke, a neki za to koriste recimo onaj selfie stick, ili ti što bi kod nas Srbije rekli štap. Da, da bi mogli bolje, jeli, kadar da naprave. Neki preteruju tome, verujte mi. Da, pa kaču na te, dobro, ajde. Pa da malimo mi ove fotografija se mi malo na društvene mreže, da imamo šta rade ovi naši. Imam, kažu emisija sa Renatom bila super, Renato je bio dobar sagovornik, naravno, druga je pozdrav za njega. Pa dobio sam poruku, kaže, zašto se posmejaš Nemanji Stevanoviću kad je baš sladak? Ko se njemu posmeja, ti normalno? Jedna devojka, pa samo se posmejaš, nešto frizuru čovjek ima. Pazio. A gledaj ovo, hoćeš ovu frizuru da vidiš. Pogledao, šta uradi crni čovječ, vidi ti ovo majke. Kako šta si, sad ću da ga zovem. Evo sad ću da ga zovem, evo, nemoj ću sad da zovem da vidimo šta se s njim dešava. Čas. Je, Nemanja, gde si? Šta ima vada? Slušaj, ne mogu da duži mnogo, ajde da te uključim čas, ajde da mi gostuješ u emisiji. Ma brate, to je bre ono, uključiš kameru, ono bre... Ej, ti radi kamera? Šta je crno-bela? Pa šta je ako je crno-bela, kakve veze ima? Brate, znam da je kasno, ti stišaj ton malo. Utišaj se malo. Okej. Važi. Hajde imam za tebe neko pitanje. Evo, aj uključit ćemo te. Pa bit ću brz, ajde. E, hoće nema, drugari. Prebacite mi ga na ekran tamo. I evo, znači, gost u emisiji ovoj bit će na Nemanja Stevanović. Veliki pozdrav za tebe, Nemanja. Dobrodošao u emisiju Selfiranje. Veliki pozdrav od ekipe KCN Istok televizije.
i ekipe koja realizuje ovu emisiju. Hvala, druže, bolje te našao. Dobro, ja znam gde si, ali ti objasni mi gde, mislim, mojim gledalacima, gde se nalaziš sad trenutno? Gde se nalazim? Nalazim se u svom stanu, na boraku ispod klime koju vidite, pored jelke. Lepo, lepo, imaš klimu, imaš jelku, imam ja jelku, imam ja klimu. Danas se si raspoložen i odgovoriš na par pitanja. Raspoložen sam, naravno, izvolite. Na raspolaganju sam. E, sad kad ste video, znači laknulo mi, vidim da si normalan, frizura, sve to okej, okay, možda mi objasni, bre, kako ti ovo fotka, bre, šta ti ovo? Što? Šta mi fali onako? Znači ovo u brku je. Joj, ne pitaj me ništa, znači, morao sam da stavim one brkove zbog spota, i onda sam jedva čekao da završim taj spot, da, ajmo sam bradu, nisam se obrio pa 7 godina, i onda sam se obrio skroz jedva i onda sam ostavio brkove zbog spota. Jedva sam čekao da završim snimanje spota, da dođem kući da obrijem i te brkove. Sam bio smešan kao predratni švaler neki. Tako da, zbog spota sam se žrtvovao, ali ova bradica je porasla i sve to tu, tako da nema ništa da brineš, sve je okej. Okay. A to je novi spot! Pa, znaš da sad mi je laknulo, tamo sam mislio da si... Čao kipi frizura, oni brkovi, ono, rekao, poše. A dobro, nikad se ne zna, znaš, čovjek čas, zavarnić i to je... Dobro, lepo, interesantno sam, samo slika interesantna. Znači, ovako, samo trenutak, izvini, Ninja, samo da kažem ovako ljudima, ljudi, znači, svi koji pratite emisiju putem malih ekrana, vidjet ćete spot nakon pri kraju emisija, vi koji gledate to putem YouTube kanala i ostalih društvenih mreža i gde nas sve vidite, znači bit će na YouTube-u, naravno u opisu, link spota koji možete da vidite gde Nemanja izgleda ovako kako izgleda na ovoj slici. Bože me saču. Dobro, Ninja, idemo dalje. E, vidi ovako, slušaj, moram ti pustim jedan klip, samo čas pogledaj, tu par sekundi. Samo ono da mi kažeš ko je ova mala princeza, ova lepotica koja ti pravi frizuru, koja ti stavlja šnabce. Koja ti to trpiš. Kome se radi? Pa to je Maša, moja ćerka. Da, sad je u fazi šminkanja i pravljanja frizure. Tako da najviše voli tatu da šminka i da tati pravi frizuru, što možete i vidjeti na Instagramu, na Facebooku. A dali smo vam i neke savete za sljedeću godinu, to će biti u trendu, tako da pogledajte to. Ako niste, evo sad imate priliku. Hvala. Lepo, jedan veliki pozdrav. Evo, poljubac za Mašu. Maša, ćao. Maša sad spava. Idemo i dalje. Sve razne faze u životu. Znači, baš je bilo onako turbulentno. Provlačili su te po požutoj štampi. Sad se ti bombastični naslovi. Te ne znam, reality. Te jedno vreme nisi silazio s motora, divljao si okolo. Šta sad, čekaj, šta si tu, jesi ti to povukao, šta si promenilo nešto? Pa znaš kako, svi smo imali neke faze u životu, neke faze odrastanja, sazrevanja, tako i ja, s tim što je moje bilo javno. Dobro, nije to ništa, to je bilo strašno, svi ljudi nešto prošli u životu naučili. Da, imao se, pa dobro, ja sam kroz svašta prošao, ušao sam u ovaj posao totalno... kako bi ti rekao, naivno, iskreno, jer niko se od mojih nije bavio, ni u mom okruženju, ni roditelji, ni niko, ni prijatelji, nije se bavio muzikom. Ja sam tu banuo kao padobranac, pa sam onda morao da plaćam škole, da vidim šta, kako, znaš, da prođem kroz trnje. Ali je bilo tu raznih, i lepih, i manje lepih perioda, što me ova frizura, zeki. Tako da do bilo tu i svega i takmičenje 6 mjeseci, jako stresno, naporno, posle neki festivali, 3. mjesto Grand Festival, pa posle sam bio i voditelj čak i
I išao sam i reality, i svašta nešto. Dobro, to za motor. Da, upravo si, imao sam motor, imam i sad. S tim što sam tada putovao i to je lepo, znaš, nisam ja neliko koji nešto se tu po gradu u japankama i majici šorcu vozio od semafora do semafora, ja sam više volao da putujem, pa imam neke lepe uspomene. Sa tih vožnji, snimke koje ostaju za ceo život, tako da je to bilo lepo, onako. A sad sam uzeo, iskreno ti kažem, uhvatilo me nešto da pravim takozvane kafe rejsere. Ja kupim neki stari motor, ga restauriram i malo ga vozim i tako, uživam u svemu tome, tako da i sada sam u fazi izrade jednog takvog motorcikla. Nadam se da trebalo bi, u stvari ne nadam, sigurno ću ga završiti tamo do proleća, da ja da čekam te lepe dane, prve lepe dane proleća, da sednem i da se provozam malo po gradu. Znači u velikoj meri si promenio život, jesi? Pa, mu si život promenio u smislu da se ne vidim više sa tolikim brojem žena. To je pod broj jedan. Ne tolikim, nego imam samo jednu. Tako da je to promjena broj jedan. Druga promjena je Maša. Maša je došla na ovaj svet. Dobili smo je pre 3,5 godine i od tada je ona naš centar sveta. I uživam u njenom odrastanju i zajedno sa njom, onako, stvarno, iskreno ti kažem, uživamo svo troje. Trudimo se da provodimo vreme zajedno što više i da uživamo u svakom trenutku. Pogotovo sad dok je mala, jel to, kako ljudi kažu, mnogo brzo prođe, posle zaboraviš da ti dete je bilo tako malo i slatko. Posle kad odrastu, posle dolaze mala deca, male muke, velika deca, velike muke, tako kažu naši stari. Vidimo što se tiče tvoje umetničke kreativnosti, boga mi tu nisi oslabio nikako. I dalje funkcionišeš, nastupi ne jenjavaju, znači učestali. Kako ti to usklađuš sad, ono, posao, uloga tate, svi ti nastupi, snimanje spotova, sve to, kako to uspevaš? Da, pa kao što ti rekoh, ima posla, hvala Bogu, nekad više, nekad manje, to je sve onako periodično, ali u principu, hvala Bogu, dovoljno. Ja nisam od onih likova koji žele i vole avione i kamione i sad treba im, ne znam šta su. Ja ipak sam za neki normalan život. Mislim da čovjek treba da ima onoliko koliko mu je dovoljno za jedan normalan život. Tako da ima posla, a što se tiče slobodnog vremena i usklađivanja tih obaveza, kažem ti malo pre, trudim se da što više vremena provedem sa porodicom i da uživam zajedno. A ostatak vremena malo to motor, malo tretana, malo sa prijateljima, koji sav normalan svet. Tako da, ali jeste negde naporno, u stvari nije naporno pevati, najmanje mi je naporno da pevam na nastupu. Pre i posle, znaš, doći i otići, pošto ja se uglavnom radim Bosnu, 90% radim Bosnu, onda skoro svaki vikend putujem tamo, po 5-6 sati vožnje tamo i 5-6 sati vožnje nazad, to me umori, inače ovo ostalo ništa nije problem. Ali ovo što ste ti kažem, da, radim vikendom, znaš, desi se neki radni dan, uglavnom radim vikendom, hvala Bogu, za razliku od ostalih normalnih ljudi koji rade radnim danima, ja radim vikendom i onda u principu imam 4 ili 5 dana da provodim sa svojom porodicom, što je, morate priznati, onako, lepa cifra. Lepo, a vidim, boga mi stižem, se selfiraš, a? Pa selfiram se onako, ne nešto pretarano, kad se setim, meni to nekako periodično uhvati, me nešto neka, mislim nešto sliko, onda posle zaboravim i vidim da nisam stavio slike po 10-15 dana, znaš. Pa me kritikuju onda kao bi trebao ti to, znaš, malo češće. Šta si me pitao, bre? A ta za selfiranje, pa rekao sam ti. Pa rekao sam! Deš za novu godinu, nisi mi rekao. Za novu godinu, pa gde drugo nego Bosna, Kozarska Dubica. Idemo.
sreća nova godina. Hvala, sreća tebi nova godina. Da nisi pevač, bio bi šta? Da nisam pevač, bio bih. Pa ne znam, stvarno ne znam. Ja sam, mislim, završio farmaceutsku školu, radio sam u farmaceutskoj kompaniji neki 4,5 godine, nešto me to, iskreno ti kažem, nije privlačio. Pa ne znam sa šta je bio, mogu bi se bavim čime god. Možda je gluma. Videli ste u spotu kako sam dobro glumio. Eto, možda. Ili građevina neka, i to me nešto zanima, nešto se uvek nešto mlatim oko toga, nešto bi ja to pravio, nešto... Moguće da bi građevinu, ko zna, ne znam gde bi mi put odveo da nisam se prijavio za takmičenje Zvezde Granda. Pa dobro, pazi, ja sam ti odmah rekao da si rođen glumac, to znaš, to sam pomenuo i u prošle emisiji. Ovo je sve super, a to, viš, nisam znao da još kloska tome, a voliš me. Arhitetka da budeš, da zidaš, a? A dobro, nekad napraviš na ponu, kad prolazim, onda kažu, a ovo je Nemanjin moguć. Reci mi nešto što do sad nikom nisi rekao. Ti kažem nešto što nikom nisam rekao. Šta misli? Ne znam što je, nemam pojma, ne mogu se setim sad, stvarno si me zatekao sa pitanjem. Ne znam šta su drugi odgovorili. Vratno ono što je šaljevo. A ni šaljevo mi ne pada na pameti. A dobro, za ovaj put je dosta stvarno mene. Da, jeste, tebe stvarno dosta, hvala ti. Hvala ti puno. Sad izvini što je ovako malo kasno uznemiravao, ali eto, drugari smo se. Hvala da... Gostuješ bre u sobi si, pa to nema nigde. Hvala mi još jednom Što ste me pozvali da budemo u vašoj emisiji selfiranje, još jedan veliki pozdrav od Nemanje Stevanovića za Kacen televiziju i sve njene gledalce. I tebi, brate, ja pohvala. Pa se vidimo. Veliko ti hvala na ovom gostovanju. Želim ti puno uspeha u karijeri, da što više ovako dobrih spotova napraviš, što više kvalitetnih pesama, podari puno Mašu, porodicu, znači, i eto, šta ti kažem, veliki pozdrav od cele ekipe koja realizuje ovu emisiju, od Kacenista televizije, i vidimo se na motoru, kao što ti kažeš, čim malo, okopni nakon ove zime, i tako, hvala ti još jedno, druže. Gledamo Nemanji novi spot, a za vas koji pratite to putem YouTube-a, spot će biti u opisu videa. Da li će me kritikovali, kažem, mnogo ti dugo traje emisije, ti mnogo pričaš neke glupe, daj se to više slika, to je, daj se zamerio moj drug Čeda Čvorak, a verujte, Čeda Čvorak, to je čovjek koji se slikao sa toliko riba, da vi svesni niste. Niko od vas nije sa toliko riba, slikao kao što je on. Evo jedna od tih riba, sad ćete... Veliki pozdrav za moj druga Čedu, bit će da mi on gost u emisiji, zvaću te, budi spreman, nikad ne znaš kad će da pozvoni telefon i kaže dobrodošlo u serfiranje. Da, moram da odgovorim na, kaže ovako, jedan devojka kaže, ajde, ako možeš, nađi mi sliku gde se ceca selfira. A mogu. Evo ti sliku. Evo ti još jedna. Ako si na tu cecu mislila. Eto, ti ispunio sam ti želju. Ja videla si sliku gde se ceca selfira. Eto i to si vidio. Drugari, to bi bilo to. selfiranje.ja@gmail.com. Znači, šaljite vaše predloge, vaše slike, vaše snimke. Selfirajte se, ljudi. Znate, ko se selfira, možda se slogira. Puta, kako bilo, Bože. Znači, šaljite nam vaše predloge, vaše slike. I eto, do nekog novog selfiranja. Ne znamo ko će biti u sledećoj emisiji gost, ali bit će nam sigurno zabavno. Veliki pozdrav još jednom od Jape i KCN Istok televizije. Vidimo se, ćao. Dobro, super, bravo, hvala.